Ja ništa zapravo nisam čula dok nisam došla na to info veče. Nije mi trebalo mnogo da poverujem, čuli ste i da je tata bankar, pa smo imali neke informacije iz unutrašnjosti. Izvini, koliko si imala godina tada? Tada 16, sada imam 20. I dalje raste moje oduševljenje sa pozitivnom energijom, sa svima vama, sa tim ljudima, sa osmesima. Meni je to stvarno važno, a na info večeri sam još i saznala da ovde postoje neke zarade, neke pasivne zarade. Razmislim ja malo o tome, dobro, nemam šta da izgubim, mene zdravlje nije zanimalo, 16 godina, ja mislim, usvojila sam svet, zdravlje na mojoj strani, sve super. Nisam toliko ozbiljno shvatala tu zdravstvenu stranu, popijem ponekad, nekad preskočim, ovako, onako. U suštini ovde sam najpre došla zbog novca. Međutim, evo, pre par meseci sam došla do jednog izazova zdravstvenog, baš zato što sam se tako neodgovorno ponašala i mislila da sam zdrava. Zapravo, tek sad sam shvatila da niko od nas nije 100% zdrav. Došla sam eto do tog zdravstvenog izazova i stvarno bilo je mučno. Doktorka Nada mi je mnogo pomogla, otišla sam na mikroskop, proverila sam šta nije u redu i dalje ne znam zasigurno, ali znam kako treba i šta da radim. Odrekla sam se svih poroka, svih koje sam imala, čak i slatkiša, promenila ishranu, počela sam redovno da pijem suplemente i mogu stvarno da kažem da sam već posle malo više od 2 nedelje, pa sinula sam bukvalno, totalno druga osoba. I onda sam zapravo shvatila da, pored tog novca koji mi se svide ovde, da je ovde stvarno prava stvar, da mogu i da sačuvam zdravlje i da ga poboljšam, da mogu da zaradim novac, a, bože moj, za koju godinu možda se vidimo i na nekom putovanju. Hvala puno i bit će, jer je samo pitanje kad. Ako si odlučila, to će biti. Mnogo vam hvala. Sada ste čuli lične priče i vidite, neko od 16 godina dobije podršku, najozbiljniju podršku. Samo ako kaže, ja bi to da učim, ti čitaš, ti dolaziš, ti pitaš, ti učiš, ti isprobavaš. Dosta sam zainteresovana, stvarno i čitam i slušam i stvarno se trudim, ali zapravo mislim da ništa od toga ne bi postigla da nemam tu podršku koju mi svi vi dajete, da nemam to rame na koje mogu da se oslonim. To mi stvarno mnogo znači i stvarno mi se sviđa to što sam pronašla jednu zajednicu koja je stvarno zdrava u ovim, složit ćete se, malo nezdravim vremenima. I sigurna sam da ću u ovoj zdravoj zajednici graditi svoju budućnost. To, Jovana! Najbolje od svega što je i gospodin predsjednik poznaje i što on gleda u nju i duboko želi da pomogne da ona to i ostane.